Postoji jedna, u stvari, mudra rečenica, nešto, sad ću parafraziram, ali otprilike, do juče sam bila pametna pa sam menjala ceo svet, a od danas sam mudra pa menjam sebe, jel? Pa, na primjer, da. Ne mislim konkretno na vas, ali čini da taj pogled na svet je mnogo lakši i bolji. Pa bolji se život živi kad shvatite da su za mnoge stvari koje vam se događaju ili ljude koje srećete, da ste ih vi prizvali. Ja stvarno verujem u to. I da to sve uvek služi nekako, ako smo pametni, da posle toga porastemo. Porasti ne znači sad uzvratiti istom merom i osvetiti se, nego pustiti to. I najvažnija stvar koju sam ikad rekla i smislila je ona moja sad već čuvena maksima, nije važno da bude u pravu, važno je da budem srećna. Znači ona ima dva značenja, ali da kažemo možda i bitnije ovo o kome stalno govorim, a to je da ništa ne boli kad nisi u pravu, a još manje boli kad priznaš da nisi u pravu. Šta se promenilo, šta je sad strašno? Ne, živi se i sa tim, mislim. Oni koji su stalno u pravu su zapravo, da upotrebim najblaži izraz, moralno sumnjivi. Razumete? Ne postoji čovek koji je uvek u pravu, ali oni koji su stalno u pravu, znači oni su uvek na neki način, simbolički govoreći, na nekoj pobedničkoj strani. Okej, biti gubitnik, ne umire se ni od toga, samo se raste.